meni te stanovilo i zolazim iz Krušica, imam 19 godina. Razlog za ulazak u reality? Šta znam, volim javnost da detetu obezbedim nešto super dan. Imaš dete? Da, imam dete od 2 godine. 2 godine imaš dete? Da. A supruga? Nemam. A gdje je on? Pa, ne znam. Pa, mislim, kako se to desilo? Češ imati neku onako bombastičnu priču što se toga tiče da otkriješ? Zašto pa, ništa, da nešto s pericom, pa njena, ništa. Mislim, kako se odnosi? Nismo baš okej, okay, ali pre nego što sam saznala da sam trudna, mi smo završili naš odnos. To. Te prevari? Ti njega? Ja, znaš si koga, mislim. Da, znam. Šta, priča koga, mislim, jer želim da budu deti u tom životu. Da, sam vidio deti sve. Plaća alimentaciju. Kupaju deti tu sve, tako da, bez alimentacije. Šta ste ti rekli roditelji? Pa majka me podržala, otac ne živi sa mnom, tako da nije mi bitno pomještenje, bitno da je majka za mnom. Tatjana, kada si stavila silikone, koliko si godine imala? Pre 2-3 mjeseca. Znači sveže. Sa novim silikonima pravo u zadruku. Pa lepo, se plaša da će nešto se desiti sa silikonima, da će eksplodiraju. Ne, nisam radila velike, tako da... Reci mi, seks pred kamerama? Pa, trenutno nisam za to, ali ne isključujem tu mogućnost. Ne znam šta će mi se desiti u tih 10 mjeseci. Ko ti se najviše sviđa od zadrugara? S kim bi onako na prvu loptu legla u krevet? Filip Car, Stefan Karić, Mensur. Pa ne znam, Dejan Drago je. Karić mi je lep izgled, ali mi je nizak. Tako da, mislim da ne. Dejan je okej u izgled. E, pa sad što sam znao. Tako da ne znam, možda Anđelo isto po izgledu. Yeah. Neki odnos, recimo, sa ženskom osobom, isto pola, ne? Ne. Eto se odvaraju žene? Pa bilo je toga. A dobro, sad će biti i u zadruzi. Bilo je toga na Instagramu, slike, fotke. A čime se baviš u mator? Ne. A čime se inače baviš? Radimo u firmi, u privatnu šminkam, pošto završila sam kurs za profesionalnog šminkera, radim nokte. A ta privatna firma, mislim, kakav je posao, kakva je vrsta? Na hemija, kao Henkel. Aha, znači neće biti problema to što ulaziš u zadrugu? Ne, dali su oni meni, pa sam jako tvrdila. Ok, pa šta ćeš se dobila otkaz, šta ćeš radila? Pa nije otkaz kao otkaz, nego čuli su da idem u zadrugu i oni su mi rekli kao bolje postanje da radiš tad nego da stalno tako nisu spajaš, tako da prosto okej bili. Tako da ne smatim to kao otkaz, nego... Da, sporazum. Da. Postignut će dogovor. Dobro, što možeš još da nam kažeš o sebi? U smislu, svi koji uđu u zadrugu i svi koji su bili pred tebe imaju neku tešku životnu priču iza sebe. Je li tebe nešto u životu pogodilo, jer se nešto desilo loše? Pa ne, ništa sam te veze nije bilo tako nešto bao. Je li te tukao? Bilo je nasilje fizičkog i psihičkog, mada ni on mene. Bili smo se... Pa da, sam razbila neku čašu o glavu. Vidi se, to je taj stav razbijačice, da. Znači, neće ti biti problem da se, ono, pokačiš sa nekim u zadruzi. Pa, prva neću sigurno, verovatno, ali... Al druga već. Kako je završio taj ispit kada ste nasrnuli jedno na drugo? Ko je završio na ušivanju? Da. Pa, on je već bio polomljen i moj udes, tako da nismo smjela da budem previše agresivna prema njemu. Samo si ga dokreću. Javila ka policiji nekome nešto? Pa ne, prijatelj me je tad vraćao i... Završila smo na tome. Mada ja sam posle tek kapirala da je to samo na rečima. Da ne smijem ništa više od toga. Pa to? I to. Nešto si jako tiha i povučena, znaš? Pa trema sve mi ovo iznenada. Nisam tako inače. A kako je došlo do toga da uđeš u zadrugu? Pa volim to. Uvijek sam volila jako... Jesi preko Instagrama videla ili kao ko te preporučila i Mića? Ne, Anđelova. Bila je u zadruzi Anakonda. Đuričić? Ne, Anakonda. Anakonda, aha. S njena drugarica? Ne, javila mi se kao, čula sam da hoćeš, kao jel hoćeš, rekao pa ne znam, to mi je sve iznenada. I ona kaže daj mi broj da pošaljem dalje. Zvali su me novinari,